Pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite iza mene, nalazim se u Provansi i odlučila sam da baš ovaj veliki horoskop za avgust snimim upravo na ovoj destinaciji, zato što je avgust moj mesec, mesec kada je meni rođendan, moj najomiljeniji mesec i ovo je moja najomiljenija lokacija na svetu, dakle Provansa. Ja se ovde energetski jako lepo osjećam i lavanda jeste moje omiljeno cveće, to je začinska biljka, i nekako sam imala potrebu da upravo ovaj video baš snimim ovde na ovoj lokaciji jer energetski mi se jako sviđa, a nadam se da ćete vi uživati gledajući ovaj video. Pa da počnemo, veliki horoskop za avgust mesec za sve znake i podznake. Obavezno pratite i znak i podznak, znači dajemo primat podznaku, a ukoliko, da kažem, su totalno kontra znak i podznak, opet se prvo gleda podznak, pa se malo, jel te, umanjuje sa značenjem znaka. Tako da ne bih dužila više, želim vam sve najbolje u ovom mesecu, čestitam rođendan svim lavovima. Tako da krenemo na novi video. Za ovnove i poznak ovnove. Sama simbolika avgusta za ovnove i poznak ovnove je inače dobro, to što je sunce, jel te, u lavu, generalno da kažem dobro sunce, samim tim je jako dobro i za rođene u znaku i poznaku ovna, zato što je, jel te, u njihovom znaku sunce egzaltirano. Pa kada pričamo o aspektu posla, pre svega, ovaj Mars u ovnu trenutno koji se nalazi i bit će tu još do 7. januara 2021. godine, donosi jako dobre aspekte kada je posao u pitanju, u smislu napredovanja, takođe ovaj jako dobar aspekt za povećanje finansija na poslu, za dodatni posao ukoliko ste privatnik pa ste u duže vreme, jel te, bez posla, zbog korone i zbog svega, znači ovaj aspekt kada ćete imati vi zasigurno mnogo više posla i samim tim na neki način ćete biti prosto zadovoljni i imaćete još više ambicije da se pokrenete i da na neki način budete što produktivniji, što na neki način aktivniji kada je posao u pitanju, tako da su zaista jako dobri aspekti. Takođe oni ovdje i poznak ovnovi koji su bez posla će zasigurno naći posao upravo u avgustu mesecu, zato što stvarno ovaj Mars koji tu krstari znakom ovna daje dobre aspekte sada kada je u pitanju avgust mesec. Što tiče aspekta ljubavi, tu su malo problematični aspekti za ovnove i poznak ovnove, zato što upravo taj Mars koji, jel te, nije, koji je suparnik Veneri, ajde tako da kažemo, pravi problematiku, zato što će ovnovi i poznak ovnovi biti jako nervozni, bit će, da kažem, neki način nabujan nekim stresom i nekom energijom, pa eto i svađa kada su u pitanju partnerski odnosi. Za slobodne ovnove i poznak ovnove, ovo je više moment upoznavanja nekih novih ljudi, nije moment kada se ulazi u neki ozbiljniji odnos, tako da ćete sačekati neki drugi mesec za ulazak u neku konkretnu vezu, ali za neka poznanstva, za, da kažem, neko upoznavanje, flertovanje, što da ne. Kada je aspekt zdravlja u pitanju, problem sa migrenama, glavobaljama i malo ste malaksi, zato što ćete biti previše na neki način prosto aktivni i samim tim ćete onda na neki način da se malo više zamarate i nećete dovoljno odmarati, imaćete jako puno posla, imaćete jako puno potrebu da završavate sve redom, tako da je to čisto koliko god možete povedite računa o vašoj energiji i vašem zdravlju generalno u ovom mesecu. Za bikove i poznak bikove. Avgust mesec, mesec interesantnih događaja, pogotovo kada je poslovni plan u pitanju, tako da dragi bikovi, poznak bikovi koji su duže vreme bez, da kažem, već duže vreme bez posla ili nezadovoljni svojim poslom, u ovom mesecu mogu promeniti situaciju i da neki način biti konačno zadovoljni i ispunjeni kada je poslovni plan u pitanju. Ovo nije dobar mesec za napredovanje, ali za neku vrstu promene, da, znači ukoliko menjate firmu koju hoćete radite, ukoliko tražite posao nezaposlene ste, ovo je dobar aspekt za tako nešto. Znači, ne za napredovanje, već za, da kažem, na neki način promene, jel da kažemo, čak i poslovne sfere, znači ne mora biti samo konkretno firme koje radite, znači ovo može biti i promena poslovne sfere. Kada je u pitanju emotivni aspekt, tu su već malo aspekti, jel te, bolji, zato što ova Venera konačno dolazi, da kažem, u znak raka i dolazi, da kažem, prosto do izražaja, tako da će bikovi, poznak bikovi biti veoma zadovoljni kada je emotivno stanje u pitanju. Pogotovo oni bikovi, poznak bikovi koji su slobodni, u ovom mesecu mogu poznati neku veoma interesantnu osobu preko polja
prijatelje ili porodice i samim tim uploviti, da kažem, neku jako lepu emotivnu vezu. Oni koji su zauzeti, ovo je period emotivne stabilizacije i takođe period planova za dalje, a ukoliko s partnerom planirate, da kažem, venčanje ili veritbu ili proširenje porodice, ovaj mesec je dobar za takve neke dogovore i za lepu komunikaciju. Tako da, što se tiče aspekta ljubavi, zaista je sve jako dobro. Kada je u pitanju zdravstveni aspekt, posavetovala bih bikove i poznak bikove da povedete računa o svom zdravlju, to jest, ajde kažem, u higijeni ishrane, vodite računa šta konzumirate, vrlo su mogući problemi sa probavom, varenjem, ne daj Bože, trovanjem, nekim namirnicama, tako da, eto, čisto malo povedite računa o tom stomačnom delu, inače su vam svi ostali aspekti zaista divni kada je u pitanju horoskop za avgust mesec. Za blizance i poznak blizance, ovaj mesec je definitivno, da kažem, mesec lepih događaja. Na poslovnom planu ovo su jako dobri aspekti za promenu posla, tako da ukoliko već duže vreme imate problem da ne možete da naći odgovarajući posao, tražite ga već duže vreme, ovaj mesec je jako dobar za tako nešto, znači za neko konkretno dešavanje. Ukoliko očekujete neko napredovanje na poslu, to će malo teže ići, mislim da ćete za to morati da začekate neki, da kažem, drugi mesec. U ovom mesecu se može samo nešto pričati, na tu temu razgovarati i dogovarati, ali konkretna promena se neće desiti. Dok oni koji su bez posla, takođe vrlo je moguće da kraj meseca dobiju neki pozitivan odgovor, ali da ne počnu konkretno da rade baš u ovom mesecu. Tako da, što tiče aspekta posla, lepa dešavanja, ali da kažem, bez nekih sad velikih turbulencij, nekih ogromnih promena kada su u pitanju, da kažem, te neke konstante stvari koje traju, jel te, već duže vreme. Kada je u pitanju emotivni aspekt, ovo je jako lep aspekt za upoznavanje novih osoba, za blizance i poznak blizance, tako da ukoliko ste rođeni u nekom od ova dva, to jest u znaku ili poznaku blizanac, a solo ste već duže vreme, u ovom mesecu ćete upoznati neku interesantnu osobu sa kojom zaista možete započeti lep emotivni odnos. Za blizance i poznak blizance koji su u emotivnim vezama, ovo je jako lep mesec za neka druženja, kraće izlete, možda neka putovanja, daj da kažem, sad će svi da me napadu kakva putovanja kad nema putovanja zbog korone, ali dobro, možete odputovati negde do susednog grada, do neke planine, jezera, tako da, generalno da kažem, lepo vreme koje ćete provoditi zajedno sa vašim partnerom, inako baš će biti lagano, bez neke tenzije, bez nekih konflikata i tako dalje. Kada je u pitanju zdravstveni aspekt, blizanci i poznak blizanci će imati probleme sa alergijama, iako je prošlo vreme alergija, ali neke prehlade, neke alergije, pa je vrlo moguće da vam se desi da pomislite da, ne Bože, imate korone, a da to na kraju ne bude to. Inače, blizanci i poznak blizanci su najskloniji oboljevanju, jel te, od virusa COVID, zato što inače blizanci i poznak blizanci imaju potencijalnu problematiku sa respiratornim organima, tako da to čisto povedite računa, nemojte biti opušteni ako ste bili do sada, eto, čisto malo povedite računa o tome da vam se, ne daj Bože, to ne desi. Za rakove i poznak rakove. Kada je poslovni aspekt u pitanju, bez nekih većih događaja za zaposlene rakove i poznak rakove, stanje će biti mirno, bez nekih, da kažem, prevelikih previranja. Dok rakovi i poznak rakovi koji traže posao mogu naći neki posao, ali je vrlo moguće da vam se taj posao ne svidi, nego da tu bude neko, da kažemo, trenutno rešenje. Znači, ne ništa trajno, nego neko trenutno rešenje za vaše zaposlenje, ali, da kažem, ne nešto što čime ćete prosto biti pretrano duše. Što se tiče aspekta ljubavi, tu su već bolji aspekti. Ovo je jako lep mesec kada su rakovi i poznak rakovi u pitanju. Bićete, da kažem, zadovoljni ukoliko ste emotivnom odnosu, jer ovo je zaista momenat, to jest mesec kada će partner pokazivati malo više emocije ka vama i bit će, tako da kažem, malo bolje nego što ste očekivali. Dok rakovi i poznak rakovi koji su, jel te, slobodni, u ovom mesecu se pojavljuje vaša sudbinska ljubav zasigurno. Ne mora biti do kraja života, ali, da kažem, jako, jako bitno osoba sa kojom ćete uploviti u emotivni odnos se pojavljuje u ovom mesecu. Kada je u pitanju zdravstveni aspekt, ovde se rakovi i poznak rakovi moraju pridržavati malo neke zdravije ishrane, zato što ovo donosi, da kažem, probleme sa varenjem i probleme sa, da kažem, nekom ishranom. Savetovala bih vam da pijete malo više tečnosti, zato što je vrlo moguće da vam je organizam dehidriran, a da vi to u suštini na neki način ne osjećate, pa da vas to stigne, da kažem, elte, malo kasnije, ali što više onako odmaranja, nekih hidratacije, lagane hrane i vaše zdravlje će biti odlično u avgustu mesecu.
E pa dragi lavovi, poznak lavovi, srećen vam rođendan. Želim vam sve najbolje u ovom mesecu i u, da kažem, celom vašem solarnom horoskopu. Solarni horoskop je, da se podsjetimo, od momenta vašeg rođendana ove godine pa do sledećeg rođendana, sledeće, to je 2021. godine do vašeg rođendana. Želim vam sve najbolje, pre svega u ovom momentu i uvek ja to poželim svim svojim dragim ljudima, to je pre svega zdravlje, kasnije će ostalo sve doći, da volite da budete voljeni i da budete zdravi i da imate mogućnost da zaradite, neću da vam želim pare, nego mogućnost da zaradite i samim tim vi ćete biti zaista onako srećni i ispunjeni. Nadam se da sam vam poželjela nešto lepo što bih poželjela pre svega sebi i što poželim sebi svake godine, to su da sam ja zdrava, da su moji svi bližnji zdravi i srećni. E sad da krenemo. Kada je poslovni aspekt u pitanju, ovo je mesec jako puno posla za rođene u znaku i poznaku znaku lava. Jako ćete puno raditi, imat ćete jako puno obaveza, čak šta više obaveza preko glave, tako da odmora neće biti. Znači, oni koji su zaposleni, ovo je dobar mesec za neko napredovanje. Sama simbolika trigona Marsa u ovnu koji vam pravi će doneti, da kažem, dobre aspekte za neko napredovanje. Takođe, ovo je dobar aspekt za pravljenje planova za promenu posla, ne za konkretnu promenu, ali za neko pravljenje strateških planova, šta kako dalje, za to je dobar mesec. I oni lavovi i poznak lavovi koji su duže vrijeme već bez posla i žele da pronađu, da kažem, neki dobar posao, najverovatnije ćete ga naći, ali pri samom kraju ovog meseca. Tako da poslovno jako dobar mesec za lavo i poznak lavove. Također, kada je emotivni život u pitanju, ovo je jako dobar mesec za slobodne lavo i poznak lavove. Smeši vam se neko interesantno novo poznanstvo sa nekom osobom koja vam dolazi preko polja prijatelja, sasvim slučajno na nekom, da kažem, jako neobičnom mestu, verovatno neki izlazak ili neko druženje, neko lepo poznanstvo sa osobom sa kojom ćete uploviti, da kažem, ozbiljni emotivni odnos. Zauzeti lavovi i poznak lavovi također imaju jako lepe aspekte, ovaj Mars im pravi dobro, da kažem, kvalitetan aspekt, tako da će se mnoge emotivne veze, znači, još više i učvrstiti i na neki način podići na više nivo, pa možemo očekivati da će se dosta lavova i poznak lavova venčati u avgustu ili veriti ili ostati u drugom stanju, šta god, ali zaista, da kažem, onako lep mesec i kada su zauzeti lavovi i poznak lavovi u pitanju. Kada je u pitanju aspekt zdravlja, vodite računa samo da se ne ulenjite, da se malo više krećete, imat ćete potrebu da leškarite, da uživate, jel te, avgust je sad tako lagan i lep, lepršav, što volim da kažem, ali vi nemojte, budite samo malo više fizički aktivniji, lično zbog vašeg zdravlja i zbog tog nekog osjećaja da ste u ritmu, jer vama je to zaista potrebno da ste non stop u nekoj akciji. Tako da, dragi lavovi, još jedan put vam želim sve najlepše i vidimo za sljedećeg meseca, nadam se da me pratite, ukoliko me pratite, subscribeujte se i lajkujte ovaj video. Za device i poznak device. Avgust mesec pomalo stresniji kada je poslovni aspekt u pitanju, imat ćete jako puno obaveza, jako puno strese na poslu, ali moj savjet je da se apsolutno ne forsirate i da radite onoliko koliko, da kažem, možete i koliko su prosto vaši kapaciteti, zato što će vam biti nametnuti neki nerealni ciljevi i nerealni rokovi. Za one device i poznak device koje su u potrazi za poslom, ovo nije najsjajniji mesec za tako nešto, morate da sačekate, da kažem, na neki povoljni moment, ali nije loš mesec za neko planiranje i da neki način, da kažem, razgledanje šta biste mogli da radite i gde se prosto na neki način pronalazite, u kojoj kompaniji, sferi posla i tako dalje. Kada je u pitanju emotivni aspekt za device i poznak device, ovdje situacija je već malo drugačija, pogotovo za slobodne device i poznak device, jako lep mesec za upoznavanje neke interesantne osobe, upravo putem polja posla ili kroz, da kažem, posao te neke druge osobe, dok će zauzete device i poznak device uživati sa partnerom, da kažem, u nekim lepim, lagodnim odnosima, jako lepo i, da kažem, opuštenoj komunikaciji tokom čitavog meseca. Kada je u pitanju vaš zdravstveni aspekt, ovdje je problem sa pritiskom zbog, da kažem, nervoze, stresa, mogući manji hormonski disbalans, tako da to čisto povedite računa da se ne nervirate puno zbog posla, zato što ćete, jel te, naškoditi
svom zdravlju. Za vage i poznak vage, na poslovnom planu jako lep mesec, pogotovo kada su u pitanju vage i poznak vage koje očekuju neki novi posao. Ovo je, da kažem, mesec kada možete pronaći neki posao koji će vam se onako zaista svideti. Vrlo je moguće da se posao desi preko neke veze, poznanstva, preporuke, tako da eto, očekujte da će se posao desiti, samo što je vrlo moguće da će malo kasniti, pa da se desi, na primjer, tek pred kraj meseca. Vage i poznak vage koje su zaposlene i koje prosto žele da promene svoje radno mesto ili očekuju neko finansijsko povećanje ili neko napredovanje, takođe je vrlo moguće da se to upravo desi samo i, da kažem, drugoj nedelji avgusta meseca, ili ukoliko se u tom momentu ne desi, da se barem tada pokrene neka priča vezano za vašu promenu, vezano za posao koji vi želite, jel, da se desi. Kada je u pitanju emotivni aspekt, ovo je malo tenzičniji mesec za zauzete vage i poznak vage. Mars pravi opoziciju ka vama, pa ćete imati osjećaj bukvalno kao da su se svi okomili protiv vas, ili protiv vašeg odnosa, ili da je se partner okomio na vas, tako da ćete imati osjećaj da ste Don Kihot koji se bukvalno bori protiv vetrenjača. Moj savjet vam je da se na neki način ne sekirate i ne nervirate, to je samo aspekt koji, prosto da kažem, je tu traje, ali da na neki način razmislite da li ste zadovoljni u tom emotivnom odnosu ili je možda vreme da neke stvari prekinete. S obzirom da će Mars boraviti izuzetno dugo znaku ovna i na taj način će vam doneti, da kažem, malo više problema, ali o tom potom pričat ćemo, da kažem, to kroz neki sledeći horoskop. Naravno, oni kvalitetni odnosi i odnosi koji treba, koji su sudbinski, će zaista opstati, tako da neće se imati probleme. Slobodne vage i poznak vage mogu upoznati neku interesantnu osobu preko neke treće osobe, ali moguće da vam se ta osoba u početku ne svidi, da vam se učini da je možda malo lošije nego što jeste, ali da vam se na kraju svidi i da uplovite, da kažem, u neku emotivnu lepu vezu kraja meseca. Kada je u pitanju zdravstveni aspekt, vodite računa pro potencijalni problemi sa bešikom i nekim, da kažem, sitnim prehladama. Za škorpije i poznak škorpije, avgust mesec na poslovnom planu veoma dobar, pogotovo za škorpije i poznak škorpije koje su u nekom privatnom sektoru, to jest koje su prosto, ajde da kažemo, preduzetnici, privatnici, rade sami za sebe. Takođe i za one koje rade kod nekoga, isto takođe dobar aspekt, za neko napredovanje, neku povišicu, ne nešto veliko, ali neku sitniju povišicu, da. Tako da su lepi aspekti, da kažem, za to. Takođe ovo je lep aspekt i za pronalaženje posla, ali po meni više za neku vrstu komunikacije, dogovora, pregovora, razgovora, nekih krugova poslovnih, zato ono kad idete na krugove za neki konkurs, tako da više mi za to nego za neku konkretizaciju koliko tražite posao, ali zasigurno će se konačno nešto pokrenuti i vi ćete prosto biti zadovoljni i ispunjeni na tom planu. Kada je emotivni aspekt u pitanju, zauzete škorpije i poznat škorpije će imati malu tenziju sa partnerom, ali je ovo takođe jako dobar mesec da se konstruktivno raspravi na čemu ste u vašem odnosu i, da kažem, na neki način da kažete partneru šta vama smeta u tom odnosu i da imate potvrdan, prosto da kažem, odgovor, to je da kažem, imate kvalitetnog sagovornika preko puta vas i da se zaista konačno posle nekog dužeg vremena stvari reše. Za, da kažem, one slobodne škorpije i poznat škorpije, ovo je više mesec druženja, izlazaka, da kažem, i nekih poznanstava, nego za neku konkretizaciju nekog emotivnog odnosa, tako da biste trebali da sačekate malo bolji aspekt. Kada je zdravstveno stanje u pitanju, ovo je problem sa imunitetom, tako da vodite računa o tome šta konzumirate, jedete možda neki vitamini, minerali, neko malo voće, povrće, eto, čisto povedite računa, vrlo moguće da ste malo zapostavili svoj organizam u ovom mesecu, tako da, eto, povedite računa o tome. Za strelčeve i poznak strelčeve, avgust mesec dosta interesantan kada je poslovni aspekt u pitanju, sama simbolika trigona Marsa ovnu i, da kažem, generalno dobrog Merkura vam donosi lepe aspekte, tako da će strelčevi i poznak strelčevi koji su duže vreme već bez posla naći neki adekvatan i zanimljiv posao koji vam se sviđa, dok oni koji su zaposleni mogu napredovati u poslu na kom se nalaze, u smislu da li neke pozicije ili finansijski, ali su generalno dobri i, da kažem, pozitivni aspekti. Možda će biti malo više rada, ali, bože moj, bitno je samo da vi budete zadovoljni i srećni, da kažem, bez nekog preteranog stresa na poslu kada je avgust mesec u pitanju. Dok već na emotivnom planu postoji problematika, upravo zbog tog Marsa koji donosi problematiku u komunikaciji, nerozumevanje od strane partnera, konstantne svađe kada su u pitanju, jel te, zauzeti strelčevi i poznak strelčevi i neku vrstu tenzije i nezadovoljstva
zadovoljstva. Sama simbolika Marsa mu upravo govori da će se neke stvari odlučivati u ovom mesecu, tako da je vrlo moguće da vi donesete neke bitne odluke kada je vaš emotivni odnos u pitanju. Dok slobodni strelčevi i poznak strelčevi imaju aspekt za neka interesantna poznanstva, ali se nažalost neće završiti baš najsjajnije, pošto je opet tu problematika u komunikaciji i da kažem neka vrsta tenzije i nerazumevanje, tako da je vrlo moguće da vam se neko na prvu loptu svidi, a da kasnije kada malo zagrebete i upoznate tu osobu bolje, da to ne bude baš tako. Tako da eto, čisto povedite računa, nemojte se zaletati da kažem kada su ta neka nova poznanstva u pitanju. Kada je u pitanju zdravstveni aspekt, vi se osjećate apsolutno super, puni ste snage, puni ste elana, imate potrebu da se non stop negde krećete, što jel te da nije preporučivo zbog ovog sad trenutnog stanja, ali naravno odlazak u neku šetnju u prirodi ili generalno da kažem viđenje sa nekim prijateljima nije na odmet. Tako da, eto, sve u svemu lepi aspekti za strelčeve i poznak strelčeve kada je avgust mesec u pitanju. Jarčevi i poznak jarčevi u avgustu mesecu na poslovnom planu mogu očekivati dobre dobitke i dosta posla. Malo će biti stresniji period, malo će biti napetije, ali je ovo, da kažem, pozitivan mesec, zato što jarčevi i poznak jarčevi inače vole kada rade, kada su aktivni. Vrlo je moguće da vas uhvate neke stvari od ranije koje niste završili na vreme, pa da vam se sad sve skupi, ali ćete uspeti sve bukvalno završiti u nekom roku i bit ćete jako ponosni na sebe. Jarčevi i poznak jarčevi koji su bez posla, trebalo bi da sačekaju neki drugi mesec za bolji aspekt. Ovaj mesec nije dobar, vrlo je moguće da ćete imati neke ponude, ali da one neće biti odgovarajuće i nećete prosto biti zadovoljni sa time što ćete dobiti kao ponudu, tako da eto, nije najsjajniji mesec kada je u taj aspekt u pitanju. Dok kada je emotivni aspekt u pitanju, ovaj je jako lep mesec za upoznavanje nekih novih osoba, tako da poznak jarčevi i jarčevi će upoznati nekog zasigurno interesantnog i uploviti u jednu lepu i da kažem stabilnu emotivnu vezu, dok zauzeti jarčevi i poznak jarčevi u ovom mesecu mogu očekivati lepe emocije i lepu komunikaciju sa partnerom, također neko možda lepo druženje sa prijateljima, neki lep događaj. Vrlo moguće da će mnogi jarčevi i poznak jarčevi da se odluče da upravo u ovom mesecu stanu na ludi kamen, da podignu vezu na više nivo, jel te možda neka veritba ili čak možda planiranje ili samo proširenje porodice da se realizuje u ovom mesecu. Kada je u pitanju zdravstveni aspekt, stabilna konstantna problematika kad su jarčevi i poznak jarčevi u pitanju, a to je problem sa donjim delom leđa, tako da eto, možda neka masaža, neka relaksacija vam neće škoditi, čisto eto da se onako na neki način malo opustite. Za vodolije i poznak vodolije, kada je poslovni aspekt u pitanju, ovo jest malo tenzični mesec, imat ćete problem sa vašim kolegama i nadređenima, bit će malo više stresa na poslu, ali da kažem, bože moj, nemojte se nešto pretrano puno nervirati, jer će naravno i to proći. Vodolije i poznak vodolije koje nemaju trenutno posao, u ovom mesecu će imati neke ponude, postojaće, da kažem, neke priče i neke prilike, ali se konkretno ništa neće realizovati. Moguće je da se eventualno nešto konkretno pokrene tek pred sam kraj meseca, kada bukvalno budete digli ruke i rekli ma nema više ništa od ovoga, nema šanse da se bilo što desi. E tada je moguće da se nešto konkretno desi. Što se tiče emotivnog aspekta, ovde su malo tenzični aspekti, baš upravo zbog ovog Marsa koji pravi, da kažem, jel te, tu problematiku vodolijama i samo sunce u znaku lava je u poziciji sa vama, pa ćete imati osjećaj da vam partner stalno protivreči, da non stop nešto lupa kontru, da se partner promenio i da tu stalno postoji, da kažem, neka tenzija među vama, što i hoće biti, jel te, da kažem, do kraja avgusta, ali nemojte dozvoliti sebi da ulazite u konflikt. Slobodne vodolije i poznak vodolije mogu upoznati neku interesantnu osobu i započeti neku kvalitetnu vezu, tako da za vas nije toliko loš aspekt kao za zauzete vodolije i poznak vodolije. Kada je zdravstveni aspekt u pitanju, ovo je problem sa stomakom, sa varenjem, mogući problem bolovi u stomaku, jel te, ili loše varenje, ili neka loša hrana, da će nešto loše pojesti, tako da to čisto vodite računa samo da gledate štete, da ne jedete nešto sa nogu, neku brzu hranu ili tako dalje, vrlo je moguće da ćete biti osjetljivi i vrlo lako dobijete neku vrstu ili infekcije ili virusa ili tako nešto, tako da eto, povedite računa o svom zdravlju.
za ribe i poznak ribe. Avgust mesec jako lep kada je poslovni aspekt u pitanju. Mnoge ribe i poznak ribe koje su duže vreme već bez posla će naći posao u ovom mesecu, i to posao koji će im se svideti, tako da su dobri aspekti, dok oni koji su zaposleni neće imati nekih pretrano velikih, da kažem, događaja, neće biti nekih promena, ali neće biti prosto ni tenzije, bit će onako dosta miran mesec i mesec kada ćete biti malo opušteni i relaksirani kada je posao u pitanju. Kada je u pitanju emotivni aspekt, divan mesec za zauzete ribe i poznak ribe, da na neki način stabilizuju svoj emotivni odnos, da ga podignu na viši nivo, da ozvaniče neku vezu i zaista da uživaju sa partnerom ili partnerkom u ovom mesecu, dok oni, da kažem, koji su slobodni, imaće neko interesantno poznanstvo, ali će ih biti malo više, pa ćete morati da se odlučujete ko je ta osoba koja je prava za vas. Bit ćete na mukama, ali Bože moj, to je ono kod riba, nema ničega, ne javlja se niko, ne dešava se ništa, pa se jedan put desi sve. Tako da je to čisto da znate da ćete biti na tim slatkim mukama. Kada je u pitanju zdravstveni aspekt, vi se osjećate zaista sjajno, puni ste snage, puni ste energije, baš onako vrlo moguće da se aktivirate malo više i fizički, tako da ćete se zaista super osjećati u avgustu mesecu. I to bi bilo to kada je u pitanju veliki horoskop za avgust 2020. godine. Nadam se da ste uživali. Hvala vam puno što me toliko pratite, što mi lajkujete i storije i Instagram postove i na YouTube-u, što mi pišete, komentarišete. Zaista, ja sam presrećna. Hvala vam puno. Biće uskoro neki giveaway povodom mog rođendana, a i povodom, da kažem, nagrade, prosto za što me toliko volite i pratite. Tako da, hvala vam puno. Ako vam se ovaj video sviđa, obavezno lajkujte, podelite ga i pretplatite se, to je subscribeujte se, i naravno pišite u komentarima o čemu biste volili da snijemo malo više. Hvala vam puno, puno pozdrava iz Provanse, pa se vidimo u narednom videu.